Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo sok od višanja. Idemo! Prvo što ću raditi, očistit ću peteljke. Ovdje imam 2 kg višanja. Kada sam očistila od peteljke višnje, sada idem da ih operem. Višnje sam oprala i sada će mi trebati jedna šnala. Sa šnalom ću vaditi koštice. U ovaj deo da je peteljka bila izvučemo i košticu izbacimo napolje i ostaje nam cela višnja. I tako ćemo odraditi sa svim višnjama. Očišćene višnje prebacit ću u blender. Blender ću zatvoriti i usitniti višnje. I sada ću i procediti kroz cediljku. Kada sam procedila sok, ostala je pulpa, nju nemojte bacati, nego je pojedite. I ovako ću odvojiti u čajnicu. I nastavljamo dalje sa proceđivanjem soka. Sok sam procedila i sada će mi trebati proključana voda 1,5 litara. Dok čekam da mi voda proključa, treba će mi sok od jednog limuna. Isceđen limun dodat ću u sok. Voda je proključala i ovako vrelo sipat ću u šerpu sa sokom. Sve ćemo promešati i nosimo na kuvanje. Sad ću sačekati da sok proključa. Kada bude proključao, skidat ćemo i penu. Samo vodite računa, smanjite temperaturu kada proključa, da pena ne izađe napolje, da vam ne iskipi. Sok je proključao i polako skidamo penu. Stavljate u činjenicu jednu sa strane i tako sve radite dok ima pene. Evo, skinula sam penu, ostavit ću sok da vrije još 2-3 minuta i gotovo je. I ovako pripremljen sok sipat ću u prethodno sterilisane i čiste flaše. Možete i u tegle ako nemate flaše.
Sok sam sipala u flaše i sad samo odozgo polako skinite i ovu penu. Ovako na tanjirić i svake flaše. I sada ćemo zatvoriti flaše sa čistim poklopcima. Flaše sam zatvorila, sada ću ih prekriti sa frotirom i ostaviti da se postepeno ohlade. Kad se ohlade, nosim ih na hladno i tamno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo kompot fantu. Idemo! Prvo što ću raditi, jednu pomorandžu iseći ću na tanke kolutove. I ovako isečenu pomorandžu očistite od koštica. I tako očistite sve kolutove pomorandže. Kada sam isekla pomorandžu, sada ću iseći jedan limun. I limun ću iseći na tanje kolutove. Kada sam isekla limun, i njega ću očistiti od koštice. I tako ću očistiti ceo limun. Kada sam očistila limun, stavit ću ga u tanjir sa pomorandžama i sada ću očistiti 600 g kajsija. Sada ću kajsije prepoloviti na pola i očistiti od koštice. I tako ću raditi sve kajsije. Kada smo očistili voće, sada ćemo ga staviti u teglu. Prvo ću staviti 2 koluta limuna. Zatim ću staviti 4 koluta pomorandže. Potom stavljam kajsiju. Kada smo stavili kajsiju, potom uzimam grančicu nane mente i ređam unutra. 2, 3 grančice mente. I na kraju sipam 250 g šećera. Kada smo ovako u teglu poređali voće i šećer, sada ću je napuniti sa proključalom vodom. I punimo teglu do vrha. Teglu zatvaram s poklopcem i ostavit ću da odstoji 15 minuta. I evo nakon 15 minuta stajanja, sada ću tečnost presuti u šerpu i nosim na šporet da proključam. I evo voda je proključala i vraćam je nazad u teglu. I punim sve do vrha. I ovako napunjenu teglu sada čvrsto zatvaramo s poklopcem. I ovako pripremljen kompot ostavite postepeno da se ohladi. Kad se ohladi, nosite ga na tamno i hladno mesto da čeka zimu. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovaj Fanta kompot. Prijatno!
Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo kompot mojito od trešnje. Idemo! Prvo što ću raditi, jedan limun iseći ću na kolutove i očistiti od koštica. Kada sam očistila limun od koštica, 600 g opranih trešanja preručit ću u teglu od 2 litre. Potom u teglu stavljam očišćen i isečen limun. Zatim ću staviti 4 grančice mente mojito. I na kraju dodajem 250 g šećera. I sada sa proključalom vodom napunit ću teglu. I punimo tako do vrha. I ovako napunjenu teglu stavit ću poklopac i ostaviti da odstoji 15 minuta. I evo nakon 15 minuta vratit ćemo vodu u šerpu. I sada vodu nosim na šporet da proključam. I evo voda je proključala, sipam je u tegle i punim do vrha. I kad sam napunila vodu, sada čvrsto zatvaram teglu. I ovako pripremljen kompot ostavite postepeno da se ohladi. Kad se ohladi, nosite na tamno i hladno mesto da čeka zimu. Ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite mojito kompot od trešnje. Prijatno! Prvo što ću raditi, opraću 2 kg nektarina. Sada će mi trebati jedna čista i sterilna igla. Sa iglom ću izbockati na par mesta nektarinu. Ovdje imam 2 tegle od 1,5 litar i u njih ću spuštati nektarine. Evo ovako treba da izgleda. Popunila sam ovu teglu, malo pritisnite, ako ne može lepo da stane, da se popuni tegla. Sad idemo da punimo sledeću i birajte manje plodove da može lepo da stane u teglu. I sad ćemo je popuniti do kraja. Kada sam poređala nektarine, u šerpu ću sipati 400 g šećera. Šećer dodajete u zavisnosti koliko su slatke nektarine. I preko šećera ću sipati 2 litre vode. Promešat ću i sačekat ću da se šećer istopi i da sve zajedno proključa. Voda sa šećerom je proključala i tako vrelu ću sipati u tegle. Tegle sam napunila do vrha i sada ću ih zatvoriti sa poklopcima. Sada ćemo odraditi pasterizaciju.
U jednu šerpu na dno ću staviti krpu i unutra ću spustiti teglu. Pa ću zatim naliti vode. Nalila sam vodu i sada ću staviti na šporet. Sačekat ću da voda proključa. Od momenta kada proključa smanjite temperaturu da voda samo struji i pustite da se pasterizuje 15 minuta. Pasterizacija je gotova i sada ću izvaditi teglu. Tegle ću prekriti sa frotirom i ostaviti da se postepeno ohlade i onda ih nosim na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!